Kijev ispaljen za oružje, naoružanje smo platili, a naša dužnost je da ne budemo uvučeni u sukob. Gruzija neće pružati vojnu pomoć Ukrajini jer ne želi da bude uključena u sukob, saopštila je novinarima zamenica premijera, ministarka kulture, sporta i omladine Teja Culukjani. Gruzinske vlasti neće dozvoliti da se gruzijska država umeša u vojni sukob, stoga naravno nećemo moći da pružimo vojnu pomoć jednoj od strana u sukobu Ukrajini. Tim pre, koliko znam, radi se o predaji naoružanja koje smo mi kupili, rekla je Culukjani. Zamenica premijera je dodala da je Gruzija preživela mnogo oružanih sukoba i da je dužnost vlasti da spreče da se to više ponovi. Ukrajinski list Evropska pravda objavila je prošle nedelje članak otpravnika poslova Ukrajine u Gruziji Andreja Okasjanova, u kojem je rekao da je Kijev tražio od Tbilisija da vrati komplekse Buk isporučene 2008. godine. Diplomata je rekao da je Kijev također tražio od Tbilisija i protivtenkovske raketne sisteme Javelin koje je Gruzija dobila od SAD. Prema rečima Kasjanova, Vašington je pristao i da ih Gruziji zameni novijim.